Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite emisiju Razgovor s povodom. Moj večerašnji gost je bio ovde pre samo nekoliko nedelja. Tada smo razgovarali o obrazovanju, o vaspitanju, o deci, o politici, a malo i o svemu ostalom što čini život. Nažalost, danas nemamo tako lep povod za razgovor. U pitanju su nemili događaji koji se dešavaju u opštini Kovačica. Moj večerašnji gost je gospodin predsednik opštine Miroslav Kiša. Dobroveče. Dobroveče i dobrodošli još jednom. Hvala. Nemili događaji se stalno, kao što smo i rekli, stalno u ovih mjesec dana, čini se, dešavaju u opštini. Građani mogu da naslute da se dešavaju zapravo neke promjene na političkoj sceni, našoj lokalnoj sceni. Šta se dešava? Bili su različiti navodi da prelazite u SNS, da ne prelazite. Bili su navodi vezani za odbornike, da odbornici prelaze u Srpsku naprednu stranku. Šta je istina? Od svega je pomalo istina. Znači, sve ovo je počelo pre negde dva meseca kada je počelo prekomponovanje vlasti u opštini Kovin i u opštini Opovo. Ja sam to vrlo pažljivo pratio i skidao sam neki model ponašanja i kako se, da kažem, vrbuju ljudi. Znači, znali ste da će to biti i ovdje? Da, znao sam da smo na spisku opštine gdje će se vršiti prekomponovanje vlasti, odnosno pokušaj prekomponovanja vlasti. Ja sam to vrlo pažljivo posmatrao i naravno, pošto sam dovoljno dugo u politici, simulirao sam način ponašanja i način na koji možemo mi kao stranka i odbornici da se od tog pritiska koji se sprema da se odbranimo. Onda sam prvo preko jednog posrednika dobio pitanje da li sam spreman da razgovaram o tome da pređem u SNS. Ja nisam htio da kažem odmah ne. Rekao sam da, možemo da pričamo. I onda je krenulo to. Ja sam bio tri puta u Beogradu, tri puta sam razgovarao i slušao sam šta imaju da pričaju. Od mene se tražilo da prevedem sve odbornike Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku, da prevedem sve opštinski odbor Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku i faktički da ja budem taj koji će da ugasi Demokratsku stranku u opštini Kovačica, a ponuđeno mi je da budem predsjednik opštine do kraja mandata i da budem šef izbornog štaba Srpske napredne stranke za opštinu Kovačica. To je ovo što sad je navodno ovaj Jozef Toman. Ja sam to vrlo pažljivo saslušao, rekao sam ja takve odluke ne mogu da donesem na prečac. Svi odbornici Demokratske stranke i svi članovi opštinskog odbora su znali. Znači, kako su reagovali oni na sve to? Jesu li vas razumeli? Pa bili su iznenađeni, ali ja nisam krio. Ja sam rekao o čemu se radi i da ćemo vidjeti šta će biti kraj. I ja sam na kraju rekao da ja to ne mogu da uradim i onda je krenula ta druga linija pritiska, a to je pritisak na ljude i na odbornike. Vidite šta se radi. Sad mi večeras sedimo ovdje u Kovačici, a oni su pre nekoliko dana objavili da sam ja pobegao u Slovačku. Znači, ja nisam ikad u životu razmišljao o tome da bilo gdje drugdje živim osim u našoj opštini. Znači, ako me neko bar malo poznaje, nisam sklon tome da bežim. Ja sam duboko uveren da se radi o ispravne stvari i to ću ja da dokažem kad bude došlo vreme. Nakon toga je krenula ta druga faza akcija, to je pritisak na ljude. Znači, ja sam znao otprilike gde su slabe tačke Demokratske stranke. Iznenadio sam se sad, što se desilo, prvo sam se iznenadio da Debeljača koja je važila za najtvrđe uporište, da se iz Debeljače je došlo to. Ja sam očekivao da će biti sa drugih strana. Znači, prvo je SVM podlegao pritisku. Ne znam zašto. Znam da SVM sad ima problem sa članstvom oko ovoga, jer ima koalicija sa naprednom strankom neprihvatljiva. Isto tako, s druge strane, taj odbornik Kanađ je vlasnik svog mandata. On na kraju krajeva možda radi kako hoće, ali čini mi se da će ovo da poremeti političku scenu. Znači, mi smo 20 godina u koaliciji SVM. Stvarno nisam se iznenadio kad sam čuo da je odbornik SVM-a potpisao tu inicijativu. O kakvim pritiscima je reč? Da li su to samo verbalni pritisci ili se odlazi dalje? Pa kako kome? Znači, nekome se nudi, a nekome se preti egzistencijom. Naime, recimo, čak i Zoltan odbornik, on je stavljen u poziciju da ako ne potpiše za Srpsku naprednu stranku, onda će ostati bez posla on, njegova supruga, njegovi prijatelji i njegov direktor. Ja sam u subotu posle podne je bio u stranci, pričali smo. Ja sam rekao, ja ne mogu da ti kažem, to je na kraju kraja tvoja odluka. Ali sam mu rekao, da te nisam zaposlio, verovatno danas ne bi imao pretnje od toga da će dobiješ otkaz. Sve je to lična odluka nekih ljudi. Neki ljudi
čvrsto podnose pritisak, neki ljudi pre ili kasnije podlegnu pritisku. On je na kraju potpisao za SNS, to je njegova odluka. Ja sam ga samo pitao, ako si to uradio zbog svog direktora, znači sad ćeš sutra zbog tvoje pozicije da dižeš ruku protiv mene, protiv svog prijatelja Vidača i protiv cele grupe prijatelja s kojima si 15 godina bio zajedno. Ako on to može da izdrži, neka uradi, znači ja od toga ne bežim. Drugi odbornik koji je podlegao pritisku, to je Ivo Radovančev iz Crepaje. Ali ja ću vam sad kroz imena ljudi pričati model šta se dešava, jer to je model koji će se nastaviti prema građanima. Znači, kad sam čuo pre 7 dana da je potpisao tu istu inicijativu i prešao u Srpsku naprednu stranku, ja sam ga samo pozvao telefonom, pitao sam ga, Ivo, da li je to istina, rekao je istina. Ja sam rekao, u redu, poštujem odluku, niti sam imao namere se ubeđujem, niti ima potrebe da se ubeđujem, tim pre što ovo, a to ćete kroz cijelu priču vidjeti, ovo ne radi Srpska napredna stranka, ovo radi država. Na sve to pozvao me u ponedjeljak da dođem kod njega kući, znači prvi put sam bio kod njega kući, pričali smo 10 minuta, pošto sam išao za Beograd, zvala me slovačka ambasadorka na jedan razgovor. On je rekao zbog čega je tu radio, ja nisam ni pitao šta mu je ponuđeno, danas čujem, u stvari sinac sam čuo da je dobio posao u javnom preduzeću Higijena u Pančevu, da će da radi od 3:30 do 4:30, u redu dobio je posao. I ja sam rekao, ja tvoju odluku poštujem i to je u redu. Znači ja ne idem, to što sad pričam da ja nekom pretim, da ga ubeđujem, znači biti član političke stranke je lična odluka svakog pojedinca. Neki to rade dobrovoljno, neki to rade pod pritiskom, loše kad se to radi pod pritiskom, jer to onda više nije ni odluka, jel da, koja je, ipak biti član jedne stranke je pitanje neke ideologije. I onda je krenulo sve ostale odbornike, znači LDP koji je tvrdio da dok ne dođe do 16 odbornika, neće da da svoja 4, na 11. je potpisao. Onda je došla slovačka stranka koja je tu potpisala i oni su sa ova dva, sa SVM-om i sa Ivom Radovančevim, napravili tih 20 potpisa. Ja i dan danas tvrdim 20 potpisa nije 20 glasova. Onda je došao taj 21. potpis, to je bio Čaki. Svo vreme, na svaka dva sata se vrše pritisci na odbornike Demokratske stranke, pozivaju se telefonima. I to negde, meni nije normalno, ako ti neko jednom kaže ne, onda k čemu sve to? Znači, mi smo svedoci prekrajanja volje građana. Možemo li tako to da nazovimo? Pa gledajte, odbornici su nosioci svojih mandata. Prekrajanje volje građana možda nazovemo tako. Ja nisam sklon da tako to nazivam. Znači, svako ima pravo da radi. Nije mi jasno, jel da, zašto to sad mora baš na ovaj način da se radi. Jer Kovačica uvek bila negde mirna sredina. Mirna sredina politička. Idemo na izbore, ko pobedi, pružiš ruku, idemo dalje. Život ide dalje. Ono što meni, recimo, u svemu tome smeta. Znači, prošli petak u jednom danu, svi odbornici Demokratske stranke su po nalogu direktora Poreske uprave Pančeva dobili kontrole. To je pritisak. To nije pritisak Srpske napredne stranke. Republička Poreska uprava ili Finansijska policija je državna institucija. Znači, prvo ti malo nudimo, posle ti malo pokazujemo kako to može i drugačije. Ondrej Halavča je dobio ponudu od jednog direktora preduzeća koje se bavi grobljima u Pančevu da prodaje pogrebnu opremu u Pančevu. On je rekao, ja to više ne radim, ja neću. Pavel Petrović Zubar dobio poresku inspekciju, on je tvrd i rekao je neću. Odbornici Mariji Turan iz Padine je rečeno da pređe u Srpsku naprednu stranku jer će dovesti svoju ćerku koja radi kod mene u kabinetu u situaciju da dobije otkaz. Ivanu Marku koji radi u šećerani, majka radi u Republičkoj poreskoj upravi, pozvao je direktor, pitao da li ti je sin odbornika, evo daj mu broj telefona da se ovdje javi. Zoltano Rozgrinja su neki prijatelji lovci zvali, da li bih to da priča. On priča da je imao ponudu finansijsku, ja ne želim sad u njegovo ime to da pričam. Onda pre neki dan su ušli u vreme nastave u predškolsku ustanovu gde su Sneži Toman, odbornici Demokratske stranke koji radi kao vaspitač već 17 godina, rekli pa ti imaš kredite, ti treba da razmišljaš o svojoj egzistenciji i tako. Meni to negde nije normalno. Prvo nije normalno da se svako, znači svako od nas ima neke kredite, kako su oni uopšte došli do podatka da Sneža Toman ima kredit, u stvari koliko ima kredit, koliko ima platu, da bi mogli da je kažu pa mora da razmisliš malo, dovešiš se u poziciju da izgubiš posao, kako će plaćaš kredit. To je jedan model ponašanja koji po meni nije dobar, znači nije dobar, tim pre što je dominantan osjećaj sada straha.
Znači, sad se došlo u poziciju da ovdje više niko s nikim ne priča telefonima. Ko dođe kod mene u kabinet, to se ili, ja sad ne znam kako oni dolaze do podatka s kim ja pričam. Znači, ja sam bio prisutan kad se ljudi dobijaju poruke što radiš u opštini. Ili me pozvao jedan čovjek da se vidimo u Padinu kod jednog našeg zajedničkog prijatelja. Kako smo se vidjeli, odmah je dobio poruku što radiš ti s njim. Znači, meni je to nije normalno da odjednom više niko s nikim ne priča. Znači, 20 godina se ja s nekim ljudima družim, ne delimo uvek iste političke stavove, ne mislimo uvek isto, odjednom to sve prestaje. Ljudi se zatvaraju, više se ne javljaju na telefone. Znači, ovo po meni nije normalna situacija. Ja sad kad to posmatram, tako, mislim da to generalno sa stanovišta mira u opštini Kovačica nije dobro. S druge strane, evo, sinoć me zvao Sorinel, naš odbornik iz Uzdina. Znači, bio je u nedelju kod mene. Pazite ovakvu ponudu. Dobit ćeš 5000 evra i da ti žena ostane da radi, ili dobiješ 8000 evra da ti žena više ne radi. I sinoć je bio u Pančevu, tamo je otišao. Na kraju je došao dotle da su ga u sred kafića skidali jer misle da snimaju. Da je snimao razgovor. Mislim, mi se prvo ne bavimo snimanjem. Mi smo svim našim odbornicima rekli. Znači, ja ovo što pričam, ja mogu je dokažem. Znači, mi imamo svi u telefonima jedan program za Android koji zove Automatic Call Recorder koji snima naše razgovore. To su naši privatni razgovori. Znate? A mi se ne bavimo snimanjem, da snimamo ljude kad sedimo ovako. To je po meni glupost, jel da? Ovo je program, to je moja lična stvar, da li ja snimam svoje razgovore ne snimam, jel da? To je program koji snimi i automatski obriše, ako neće sačuvati. Ali mi smo negdje morali da napravimo, da kažem, dokaze, jel da? Dokaze da šta se nama radi. Znači, jedna stvar je kad ja pričam, ja vam kažem ovo što sad pričam, ja to sve mogu da dokažem. To su priče ljudi iz odbornika iz Demokratske stranke, koji ćemo možda, ako budemo pravili miting u subotu, to se još razmatra, da će oni javno da pričaju o tome. I oni su dovoljno tvrdi i dovoljno pametni da znaju šta mogu da pričaju i šta. To su njihove lične priče. Ali ja, znači, jednostavno, nisam očekivao da će do ove mere to dode. Pomenuli ste razgovor sa slovačkom ambasadorkom. Možemo li da znamo o čemu ste razgovarali? I da li se to ticalo uopšte? Pitala me žena, s obzirom da je ovdje dominantno i većinsko stanovništvo Slovaci, pitala me šta se dešava, ja sam ispričao šta se dešava. Znači, nijedna ambasada nema pravo da se meša direktno u politiku, jel da, i da kaže, nemojte sada smenjujete Puškara ili nemojte smenjujete Krišana, jel da, znači, to je političko pravo i to nijedna ambasada, to je neko diplomatsko pravilo, se ne meša. Ali možda pita s aspekta uznemiravanja javnosti, razumete, jel ovo je negde uterivanje straha i pokazivanje sila, da se može to uraditi. Ja stvarno ne mislim da je to normalno. Ja sam čak u jednom trenutku rekao zarad mira, to sam rekao kad sam bio na ovim razgovorima, ako vam je potrebna moja glava, ja sam zarad mira u opštini Kovačica spreman da dam svoju glavu i da se povučem. Rekao, samo mi kažite za koga. Pa kaže, mi nemamo koga. Sad, koja su sad kadrovska rješenja, ja stvarno ne znam. Razumete, priča se tu svašta, ne bih htio da prepričavam priče. Na kraju krajeva vidjet ćemo. Ono što mi je Lazar Ružić rekao, to je da traže da treba da bude Srbin i Srpske napredne stranke predsjednik opštine. Da li je to istina ili nije, ne znam, rekao mi je Lazar Ružić. Razumete, čuo sam za ovu ženu iz Srepa je Ružiću Spaskov da treba bude kandidat za predsjednika opštine. Da li je to istina? Znači, vjerovatno i oni tu sad traže neka rješenja, tim pre što ima ograničenu bazu. Znači, bilo koje kadrovsko rješenje mora da dođe iz 39 odbornika. E sad, vidjet ćemo, mi smo zakazali na zahtjev 20 potpisa odbornika, zakazali smo za 29. oktobar Skupštinu. Znači, nisu tražili moju smenu, tražili su smenu predsjednika Skupštine Jana Puškara. To 29. sve je moguće. U ovom trenutku imaju jednog više. Dva više. A kako komentarišete to da se sve dešava zapravo samo nekoliko mjeseci pred izbore? Pa ja ono što znam nezvanično, oni žele da uđu u izbore sa pozicije vlasti, valjda i da kontrolišu lokalne budžete. Ja sad stvarno ne znam šta ima u tom budžetu. Znači, mi nikad nismo vodili kampanju sa novcima iz budžeta. Znači, stvarno ne znam. Ono što oni nezvanično pričaju, da oni žele mene da spreče da ovaj kredit, da uradimo Dom kulture u Padini i da napravimo smeštene kapacitete, da uradimo Dom kulture u Crepe i da ta zgrada koja je u centru Crepaje bude pristojna, tim pre što smo htjeli da napravimo salu za svadbe u Crepaji i da sredimo Dom kulture
u Kovačici. Sve se to zgrade u centrima naseljenih mesta. Jednak je glupo izmišljati neke nove stvari ako imamo u centrima naseljenih mesta zgrade koje propadaju. I dom zdravlja u Zdinu smo htjeli da sredimo, jer je to najgori po izgledu i po tome, znači, trenutno najgori dom zdravlja u našoj opštini. Znači, ako su htjeli da spreče taj kredit, znači, opština Kovačica ne može da uzme kredit ako nema saglasnost Ministarstva financija. Najlakše je bilo da Ministarstvo financija nije dalo saglasnost i nema ništa. I uopšte ne razumem šta je problem što neko ovde želi nešto da uradi. Znači, mi smo htjeli nešto da uradimo, mi para kao budžet nemamo, da to sami isfinansiramo, jel da? Znači, jedini način na koji možda se uradi neka veća investicija, pa Dom kulture u Padini da se sredi, samo prva faza je 58 miliona. Dom kulture u Kovačici je 22, Crepa je 48 i Dom zdravlja u Zdinu je 13. To je veliki novac. Znači, i ja ne vidim da li se plaše da će zbog toga što ćemo neku investiciju uraditi da pobedimo na izborima. Pa mi smo, ako ćemo tako, ja 15 godina sam u kampanji. 15 godina sam u kampanji i pokušavam da nešto napravim, jer sam stvarno siguran da od priča nema ništa. Kad se bude podlačila crta, znači, kad se bude podlačila crta, onda se podlači ko je šta uradio. Što se mene lično tiče, meni je savez mira, znači, ja sam lično imao viziju Kovačice, imam je i dalje, imam još neke stvari koje želim da uradim. I sigurno kad se budu sabirali plusevi i minusi Miroslav Krišan, ja ću biti u debelom plusu. To je tako, ali to je politika u Srbiji. Takva je kakva jeste. Sad većina mojih prijatelja kaže, pa nema ovdje života, ajmo da bežimo odavde, kao idemo da radimo negdje napolje, kao nema perspektive u Srbiji. I to je lični izbor svakog čovjeka, neko sebe vidi ovdje, neko sebe vidi tamo, ja sebe vidim. Vidim ovdje, tako da sam onako potpuno miran u tom smislu. Znači, ono što želim da pošaljem poruku, znači ovo, ja nisam želeo da pravim cirkus u opštini Kovačica. Znači, i meni su svašta nudili. Ne pričamo ne naprednjaci, ovi moji. Ajmo ovako da se borimo, ajde ovako. Znači, na ovaj cirkus koji sad traje, ja nisam želeo da pravim cirkus. Neka svaki odbornik reši šta će da uradi svom životu. Ali sve što bude rešio, trajaće do izbora. Znači, to, nijedan od tih odbornika koji je prešao, nema više perspektivu. Znači, to je najveći problem. Preći, od mene se tražilo da to uradim javno. To znači da trebam javno da pljunem na svojih 25 godina života, što je jako teška odluka. Da prekinem sva prijateljstva i na kraju da dođem u poziciju da ja smenjujem svoje prijatelje koji su 25 godina bili sa mnom. Znači, meni je to bilo neprihvatljivo. Mislim da sam na taj način spasao i članove Srpske napredne stranke i sad da kažem javno. Znači, slučajno sam juče vidio nekim portalima, nemoj da ga primite. Da je Miroslav Krišan hteo da bude član Srpske napredne stranke, ja bi i bio, a ovi bi svi ostali iz napredne stranke mogli da skaču kako hoće. Ja nisam želeo, jer sam i njih poštovao. Srpska napredna stranka u Kovačici je koncipirana da mrzi mene. I kad bi se ja pojavio kao član Srpske stranke, oni bi sve ovo što se sad dešavalo na političkoj sceni, sve bi se preselilo u Srpsku naprednu stranku. Tako da mislim da sam na taj način bio korektan i prema Srpskoj naprednoj stranci u Kovačici, jer su i dalje mogu da me mrze, jel da? Ali su ostali na gomili, jer ja znam neke ljude koji kad su čuli da sam ja bio na razgovorima, krenuli su sami da ni podaštavaju Srpsku naprednu stranku kao članovi. Politika je, čini se, čak i na lokalu poprimila neke groteskne oblike. Ono što se skoro desilo u turističkom naselju Relax je svakako jedan nemio događaj. Kako biste ga prokomentarisali? Javnost je poprilično upoznata sa tim šta se desilo. Dakle, izvestan aktivista, da tako kažemo, napredne stranke je napao goste lokala. Pa gledajte, ne bi ja to nešto previše komentarisao, ja to posmatram u širem kontekstu. Znači, ja to posmatram kao model ponašanja. Nešto slično doživljavaju odbornici Demokratske stranke. Znači, ne baš toliko na silu, ali kad vas svaka dva sata dođe na kuću i onda vas presinguju, kao sinoć što su ovog Sorinela presingovali, potpiši. Na kraju je doživeo da su ga u kafani skidali, da slučajno nije snimao. Pa nismo mi ljudi koji snimaju. Ja sam vam lepo rekao, mi smo na vreme rekli svim odbornicima, ubacite program Automatic Call Recorder i snimajte vaše razgovore. To su naši privatni razgovori. I mi ne idemo okolo da snijemo. Ali ja to, znači, nije dobro što se dešava, nije dobro dizati tenzije.
ali ja to posmatram, znači, u tom širom kontekstu, znači, vršenja pritiska. Tako slično preživljavaju svi odbornici Demokratske stranke. Neko to izdrži, neko to ne izdrži. Šta da mu radimo? Ali kod građana opštine Kovačica je evidentan strah, jer neki od gosti u lokala su jednostavno izašli i desilo se to što se desilo. Šta im savjetujete? Šta vam kažu obični građani koji ih, eto, politika ne interesuje? Meni ljudi koji me poštuju govore izdrži. Ima oni koji, jel da, znači imam ja jako puno koji me mrze, koji sve ovo su srećni zbog ovoga, a ovi koji me poštuju kaže izdrži. Znači ja samo kažem da je to problem što je sljedeći korak, sad to trpe odbornice Demokratske stranke, sljedeći korak je prema građanima. I ja sam i na ovoj konferenciji štampu rekao, kad vam dođu i kad vas pitaju da li biste glasali za Srpsku naprednu stranku, vi kažete da. Kad vas pitaju da li vam treba prevoz do biračkih mesta, vi kažete da. Nemoj da ulazite u polemiku jer tu nema polemike. A onda kad dođete iza paravana da glasate, uradite šta mislite da je najbolje. I to je po meni najčistije da bi se negde situacija smirila. Kako vi ocenjujete opoziciju u Kovačici, da sklonimo sa strane sve ovo što se dešava, pritisci? Da li postoji neka osoba za koju možete da kažete da je neko ko bi mogao da bude kandidat za predsjednika opštine Kovačica prema vašim mišljenjima? Ja mislim da nemam pravo ja da ocenjujem te ljude. Znači, svaki od nas je negde subjektivan. Znači, kad pričamo o drugim osobama, onda negde permutujemo sebe pa da kažemo da li si dovoljno dobar da budemo isti. Znači, nismo mi isti, to će vreme da pokaže. Znači, ja sad ne mogu da pričam o ljudima, ima tamo kvalitetnih ljudi koji ćute. Znači, i odbornici Srpske napredne stranke su u strahu. Znači, i oni imaju pritisak u svoje stranke, ali šta da mu radimo, to je tako. Znači, ovdje, ja vam kažem, ono što je poražavajuće, da ovdje više niko s nikim ne priča. Znači, niko s nikim ne priča, svi imaju neku fobiju da se sve to prisluškuje, da prate. Znači, meni se dešava, čovjek bio kod mene u 11 sati pričali prijateljski, zove me telefon, kaže ovo ne vredi, kaže ovi sve znaju, sve snimaju, sve vide. Znači, 20 godina se družim s čovjekom, čovjek je u strahu. Na šta će ovo da izađe? Znači, što se tiče Demokratske stranke, kao što smo bili do sada, mi ćemo i dalje biti mirni, ne zivkamo ljude, ne pretimo, ne nudimo, ako neko želi da pređe, neka pređe, to je njegova lična odluka. Mi im samo kažemo da to je samo do 6 mjeseci do izbora. Oni ne vole, Srpska napredna stranka ne voli Demokratsku stranku. Ovo je jedan kako da kažem, da ne koristim suviše. Ovo je u stvari pokušaj da se totalno ugasi Demokratska stranka. Znači, nisam htio da je ugasim ja, hoću da je ugasim. I sad sve žive ljudi zovu. Nema logike, ako oni pričaju da imaju 21 ili 22, čemu njima 23, 24, 25? Znači, ili je neko od tih koalicijskih partnera postavio uslove koje neće da prihvate, pa pojačavaju svoju poziciju. Znači, ili nisu sigurni u tu većinu koju imaju. Ja ne vidim razlog, znači, ja sam neke, znači, radio sam svakojake koalicije. Znači, kad dođete do 20, koja je apsolutna većina, ajde kažem 21 da bude komotna većina, nema te potrebe. Znači, dan danas se to nastavlja. Znači, to se dan danas nastavlja. Pretpostavljam da ili Slovačku stranku ili LDP žele da izguraju iz te i zato im trebaju odbornici Demokratske stranke. I ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim svim odbornicima Demokratske stranke koji su ostali čvrsti i dosledni, da se zahvalim Ligi socijaldemokrata koja i sada trpi pritiske isto na da kažem čvrstoći i stabilnosti svojih odbornika i da kažem poštovanje dogovora koji smo imali, kao i odborniku SPS-a Jugoslavu Paunovu koji je isto tako čvrst i dosledan u svemu ovome. Šta se desilo sa demokratijom u svemu ovome? Pa mislim da to nije pitanje za mene. Pomenuli ste Slovačku stranku. Da. Ja moram da vas zamolim za komentar. Ovo što ću vam pročitati je bilo na internet portalu Online Reporter i na internet portalu NUNSA. Stranka Slovaci napred obaveštava javnost da predsjednik opštine Kovačica i predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Miroslav Krišan sprovodi cenzuru na radioteleviziji opštine Kovačica, ne dozvoljavajući da se na njoj čuje kritičko mišljenje o radu lokalne samouprave i delovanju Demokratske stranke. Miroslav Krišan direktno se meša u uređivačku politiku televizije, određujući novinarima sagovornike i sadržaj emisija. Ovo se tiče i nas i vas. Kakav je vaš komentar? Vrlo jednostavno.
Znači, prvo je pitanje kako je taj gospodin Surovi uopšte došao i po čijem dogovoru da snimi emisiju televizije Kovačica, u televiziji Kovačica. I to nije moje da se mešam, znači meni kad je direktor televizije rekao o čemu se radi, ja sam rekao slobodno što se me tiče. On je bio tu, cijela emisija je bila posvećena meni. Moj sin, i od njega znam, je snimao tu emisiju gde je on pričao meni. Ja sam, kad su mi rekli šta je, ja sam rekao što se mene tiče, ni prvi ni zadnji koji je pričao Miroslavu Križanu. I za mene ne postoji veća čast da neko iz Kisača ili Bačkog Petrovca dođe i da priča o meni. Ako oni smatraju da su kompetentni, ja sam im zada rekao što se mene tiče, objavite. Znači, ni prvi ni zadnji. Sad me pozvao neki TV duel, hajde utorak napravimo TV duel pa da vidimo šta je to. Nemam ja problem s tim, ali stvarno mislim da ako neko pretenduje da vodi Slovake ovde, a očigledno gospodin Surovi pretenduje, onda majkom od tih 130 potpisa što je skupio opštini Kovačica, valjda bi trebalo da mu potpišu Slovaci. A on ima i Rome i nešto malo Slovaka i Srbe koji su potpisivali da bi napravio stranku. To nije znači to je jedna linija Srpske napredne stranke koja treba da prođe tu, da kažem, među Slovacima. Njemu su Slovaci na izborima za Nacionalni savjet rekli šta misle o njemu. Znači, može on da priča o meni. Znači, ja nisam ni gledao, niti gledam emisije, niti znam šta se objavlja na televiziji opštine Kovačica. Ako mi neko kaže čujem, tam vam posla da se ja bavim uređivačkom politikom televizije. Pa meni je čast da se pusti ta emisija gde Surovi priča o meni. Znači, on opštine Kovačica ne poznaje. On je meni na profil napisao kako ja kao predsjednik opštine, slovačke opštine Kovačica, govorim na televiziji srpski. Pa izvini, molim te, ako bar malo znaš i hoćeš da znaš, u Kovačici postoje 4 jezika u službenoj upotrebi. Ja govorim o ta 4 jezika 3, ne govorim rumunski, ja ne mogu svaki put da pričam na televiziji, da pravim 4 emisije na jezicima da bi neko tamo iz Bačkog Petrovca bio zadovoljan. Znači, naravno, pošto poznajem opštinu Kovačica, a svi znamo srpski, najlakše je napraviti intervju na srpskom. A on da priča o radu lokalne samouprave, znači njegova stranka niti ima odbornike, to je neka nova stranka, niti on iz Novog Sada ili Bačkog Petrovca možda bude odbornik u opštini Kovačica i sad sam ja treba da polemišem s njim o politici opštine Kovačica. A da ga ja pitam, a kako je dobio posao sad u Kisaču? Zna se, to je jedna linija Srpske napredne stranke, tu bi najviše trebala slovačka stranka Jana Paula da se zabrine, jer to biračko telo na koje oni idu, na biračko telo Demokratske stranke. Ne možda. Mi imamo to biračko tijelo koje imamo, razumete, ono ne može to da utiče. Znači, za mene je čast da u ovom trenutku ta emisija bude puštena, da on sve to što ima i te neke fotografije, pa to su fotografije koje sam ja sam stavljao na Facebook, da sam pevao negde, veselio se, pa što ja nemam pravo da se veselim, razumete. Nisam se veselio državnom novcu, čak sam bio gost i ja to objavio. Znači, da sam se ja stidio svojih postupaka, ja to ne bi objavio. Ja sam Miroslav Krišan, takav kakav jesam. Sa manama i sa prednostima. I ja sam našao tajnu opštine Kovačica. To tajna opštine Kovačica je tajna koju niko neće naći zato što ne proživljava opštinu Kovačica. Opština Kovačica i Slovaci, i Mađari, i Rumuni, i Srbi su spojeni u meni. Razumete? Ja najbolje osjećam. Znači, nisam, operisao sam od toga da gledam selo iz koga sam došao i da za mene postoji samo jedno. Za mene postoje svi. I to je vrlo jednostavna tajna. Da li sam idealan? Pa nisam sigurno. Jel da? Nisam. Ali ja znam, znači imam viziju opštine Kovačica, kako treba da izgleda. Tu viziju sam dokazao da mogu da sprovedem. Nisam glup, to još niko nije rekao da sam glup. Kako, jel da? I ovo što sad dešava, ja sam to negdje i očekivao. Rekao sam vam, nisam očekivao da će to rušenje doći iz Debeljače. A odatle je došlo. Odatle ste i vi. Da, odatle je došlo. Vidjet ćemo, do 29. Bože moj, svašta možete desiti. Kako se vi borite za Demokratsku stranku i svoje odbornike? Da li ste prepustili stvar slučaju i pustili da oni odluče o svemu ili ipak neke strategije ima i da li postoji? Ima strategije, mi imamo neki dogovor. Znači, ja i kad sam išao razgovor s Srpskom naprednom strankom, ja sam sedeo s njima i rekao sam im kakva je situacija. Ispričao sam im moje procene dugoročne. I oni svi to znaju, znači nisam ništa krio. Ja imam apsolutno poverenje odbornike Demokratske stranke, u većinu odbornika Demokratske stranke imaju politički čvrst stav, a ja ne želim ni da idem da nudim, ni da se svađam, ni da pretim bilo kome,
Znači, na kraju će to biti njihova lična odluka. Ono što je problem, zato ja, znači ja i ne želim da pravim cirkus sad, da ja sklanjam odbornike. Ovi će iz napredne stranke vjerojatno sklanjaju, jer nemaju poverenje svoje odbornike. Znači, ako nam je suđeno da na ovaj način na smene, u redu, ja to poštujem. Ja sam i njima rekao da je za mene mnogo časnije da me smene i da izađem čistog obraza, nego da budem taj koji će prvi da proda Demokratsku stranku. A sve drugo je lična odluka svakog od nas. Mi imamo komunikaciju svaki dan. Znači, ja znam da oni svi imaju pritiske. Ja im samo kažem, sačekajte, nije sve gotovo. Sačekajte, nije sve gotovo. I, znači, mi nemamo posla ovde sa Srpskom naprednom strankom. I da mi imamo svojim lokalcijima u Srpskoj naprednoj stranci. Ko zadnjih 20 godina. Mislim, to je laganica. Ovo je državni sistem. Znači, ovde su svi resursi države uklopljeni, svi pančevački direktori, svi ljudi koji poznaju. Znači, oni po Pančevu traže ljudi koji poznaju odbornike. Pa ko je vodio Sorinela? Ko je vodio Sorinela? Emanuel Lupulescu. Direktor Staklare. Mislim, ja sam s njim korektan i ja se ne ljutim na njega. Kaže, morao sam se učlaniti Srpsku naprednu stranku. Pa dobro, u redu, morao si. Ali ne moraš ti da vodiš Sorinela u Pančevu na razgovor. I da vršiš pritisak i da mu na kraju kaže, Sorinel potpiši, gotovi smo i ti i ja. E to negde nije normalno. Znači, ako taj Sorinel želi da uđe u Srpsku naprednu stranku, to će biti njegova lična odluka. Je li tako? A ne, tu se sad frljači s nekim cenama. Jako puno ljudi je tu umešano. Sistem radi svoje. Znači, ja stvarno ne smatram da je normalno da u jednom danu svi članovi Demokratske stranke koji imaju privatan posao, istom danu svi dobiju inspekcije. Pa relaks će da zatvore, za 140 dinara viška u kasi. Sad, samo dve stvari mogu da budu. Ili je neki konobar nije uzeo bakšiš pa da stavio u kasi, ili je neko namerno gurnuo novac. I ajde nek zatvore relaks 7 dana. To je trajno rešenje ili nešto što će biti... 7 dana, ne 7 dana. Uh-huh. Mislim, ako se negde vodili računa, znači uredno se daje fiskalni račun, sve se vodi, to je relaks. Dom zdravlja. Šta će zatvore dom zdravlja, pa niko ne sve bude bolestan 7 dana. Mislim, to je prešlo sve granice. Znači, ja i nemam kapaciteta, niti želim. Znači, ovo je borba državnih institucija protiv Miroslava Krišana. Ja nemam adekvatan odgovor. Ja ne mogu da sačuvam nikoga, razumete? Mogu da idem da pričam, jel da? I sve računam na čovstvoće ljudi. Sigurno sam da vrh Demokratske stranke... Znači, ima jedna druga stvar. Šta ćemo da uradimo? Šta će da urade ovi koji su potpisali? Ako ja jedno u zadnjem trenutku kažem svim odbornicima, pređite na pritanke. Razumete? Htela sam da vas pitam, verovatno je vrh Demokratske stranke upoznat sa onim što se ovde dešava, ili? Upoznati su koliko su upoznati. Kako komentarišu znači, ja oni? Kako gledaju? Ja nisam tražio nikakvu pomoć. Znači, ovo je naša lokalna bitka. Kažem tako, bitka, jel da? Realno, ne znam ni šta bi mogli da im pomogli. Šta, da šalju neke ljude da čuvaju odbornike? To sam rekao, ja cirkus u opštini Kovačica neću da pravim. Opština Kovačica je višenacionalna, mirna sredina i neću da pravim cirkuse kao što je bilo u Kovinu pa da se jure džipovima i šta ja znam. Mislim, to nije po meni normalno. Znači, imate većinu, smenite nas, idemo kući i to je to. I da očuvamo javni red i mir. Pa ja mislim da je to negde normalno i korektan stav. Kako ocenjujete politiku vrha Demokratske stranke i kako očekujete strategiju za nastupajuće izbore? Pa strategije se prave, razumete. Strategije se prave, ja sam o politici Demokratske stranke jako puno pričao. Demokratska stranka, to mnogi ne shvataju, ima najveći problem u smislu da je izgubila politiku. Nama je Srpska napredna stranka uzela politiku Demokratske stranke, znači to je politika evropskih integracija. I mi smo se tu negde, imajući vidu jel da, i te neke unutarstranačke probleme koje smo imali, mi smo se tu negde izgubili u definisanju politike. Znači, Demokratska stranka mora da definiše politiku da bi se digla. Vrlo jednostavno. Mislite li da premijer Vučić zna za ovakve situacije, pošto pominjete da to nije samo u opštini Kovačica, nego i u Kovinu? Da li državni vrh je upoznat sa svim ovim što se dešava? Kakva je vaša ocena? Pa ja se iskreno nadam da ne zna. Ja se iskreno nadam da ne zna, jer ako Srbija želi da bude demokratska država, znači u toj demokratskoj državi treba da postoji neka opozicija. Ovo je direktno razmontiravanje opozicije. Znači, Demokratska stranka treba se uništi, LDP je sam sebe uništio, ali sad se uvlače ljudi.
Znači, znaju oni jako dobro, prvi put kad pređeš napred u stranku više nema mrdanja. Znači, više tu mrdanja nema. I onda ulaziš u sistem koji gazi u vojničku hijerarhiju. Znači, jako dobro su organizovani. Ja se iskreno nadam da nema, jer ja slušam vrlo pažljivo šta on priča. Ima, razumete? Znači, zna on jako dobro koja su pravila ulaska u Evropsku uniju. E sad, verovatno se neke stvari i ne mogu raditi bez neke njegove generalne saglasnosti kao predsjednika Srpske napredne stranke. A ovo što sam ja imao posla, to su izvršioci. Znate, kad rade izvršioci, a ne političari, onda se štiklira. Uspeo sam. I njih, znači, taj način s kojim dolaziš do tog plusa da si uspeo, njih to ne interesuje. Ja to razumem. Znači, oni su dobili zadatak, oni taj zadatak rade ovako ili onako i udaraju plusove ili recke. Sada ćemo malo da razgovaramo i o republičkoj politici. Vi ste 25 godina u politici, koliko godina u Demokratskoj stranci. Kako komentarišete navode javnosti da se raspiše referendum Kosovo ili Evropska unija? Pa ja mislim, meni je tako svejedno da će biti referendum ili neće biti referendum. Ja mislim da je svima koji se bave politikom jasno da nema ulaska Srbije u Evropsku uniju bez toga da se prizna Kosovo. Mislim da neće biti referendum o tome, da će biti pre-referendum o promjeni Ustava Republike Srbije. To sam slušao neki dan dok sam putovao u kolima. Jedan od uslova da se ta preambula, da je Kosovo sastavni deo Republike Srbije, izbaci iz Ustava i još neke stvari. Ono što meni liči, znači mi bez toga, bez priznavanja Kosova nećemo ući u Evropsku uniju i bez referenduma o ulasku u NATO pakt. To je bilo nešto što je čekalo i Demokratsku stranku. Boris Tadić kao predsjednik Republike je to negdje eskivirao. Mislim da smo sad u poziciji da te stvari ne mogu da se eskiviraju. Kao što smo negdje znali da neće biti raspisani izbori. Jel da? E sad, to je problem generalne politike države Srbije. Znači, pitanje je sad više. Znači, mi možda vodimo negdje unutar politiku unutar Republike Srbije i imamo taj marketing da popravljamo neke situacije marketinški, ali mislim da nisam siguran do koje mere mi generalno vodimo politiku spoljnu Republike Srbije. Ali to nije pitanje za mene, ja se nikad u visoku politiku nisam mešao. Bio sam 4 godine republički poslanik, kao mlad i neiskusan. Svo moje iskustvo je došlo iz tog parlamenta. Ja sam shvatio da to nije za mene. Ja ne mogu toliko dugo da sedim na jednom mjestu, naročito kad je ova dinamika sednica. Tako da se ne petljem u to. Mene interesuje lokalna politika, ja sam sebe našao to. Interesuje me da od opštine Kovačica napravimo jednu mirnu, uspešnu opštinu, uređenu, koja će imati neke perspektive za napredak. Na sve ovo, da vam kažem, imali smo kontrolu državne revizorske institucije. Ja sam stvarno jednom trenutku pomislio da je to nameštena kontrola, jer su rekli da do decembra treba da daju izveštaj. Znači, tamo su klapali za te neke, pretpostavimo, lokalne izbore. Neki dan sam imao sastanak s njima. Generalni utisak da smo dobro uređena opština i da ne postoje veće zamerke. Da li će neko posle da nešto uradi, ali to je nešto što će biti zvanično objavljeno u izveštaju i vidjet ćete, znači mi, ono što ja tvrdim, sad je potvrdio DRI, da smo mi jedna opština koja ide mnogo, mnogo napred od opština Srbije. Hvala vam mnogo što ste večeras bili naš gost. Hvala i vama, laku noć. Pa, poštovani gledaoci, iz jedne dobro uređene opštine koja je više naprednija od ostalih opština, pozdravljamo vas puno i želimo vam prijatno veče. Ostanite uz naš program.